Doći ću drugi put, Čika, jel? U redu. Samo bit će isto. Kod kuće doneseš odluku, a kako se približavaš mojoj kući, ti si sve manje hrabar i odlučan. Kako znaš? Znam, tako i samo. Jel znaš onu? Spomenku. Znam, lepa devojčica i pametna. Ona iz Panča. Znam i to. Pa vidiš. Ej, kazat ću pa kud puku. Ja stalno pocrvenim kad je sred. To je ta muka. Je. Ne znam zašto. Je to zato što je ona iz Pančeva? Može da bude. A zašto i ti srećeš kad ti je neprijatno? A? I šta ti se još događa s njom? Ona meni stalno tera inat. I ja njoj. Samo se svađam. Pa znaš šta? Najbolje je da izbjegavaš. Nema smisla da crveniš i teraš inat. Imaš ti valjda pametnija posla. A? To ti je moj savjet. Što dalje od nje? Što? Pa već sam ti rekao. Ili može drugčije. Kako? Kaži joj ponekad da je lepa. Da ima lepu haljinu. Naročito joj kaži da je u pravu kada nešto tvrdi. Zašto? Pa probaj i onda mi ispričaj kako je bilo. Da li si joj poklonio što god? Nisam. Poklonio joj cvet. Ima ona cveće u bašti. Uzberi ga sam i javi mi. Ajde sad, imam posla. Grbo, a Vasa? Koji Vasa? Vasa Dulek. A, Vasa Dulek. O, nije ni za šta. Ja u to ne verujem. Kod je to važno. Idi pitaj Čiču. Lepo mi je rekao da se on druži s Dulekom. I mi sad treba da ga primimo u našu družinu. Želim se da bude ceo dan muka od njega onako debelo. Ako položi ispit je nemam ništa protiv, bolje nosi više. Kakav ispit? To nije loše. Da mu izmislimo da položi ispit. Ako položi u redu, ako ne položi, ko mu je kriv? Tako ćemo kazati Čiči. Izmislit ćemo mu takve stvari da ih nikad neće položiti. Jer se slažemo? Slažemo se. Vidi ko je došao. Sad će Grbo da pocrveni. I baš hoćeš, kud sve? Zdravo. Ajde Grbo, kaži zdravo. Šta si u muku? Što si došla? Ovo je vaš sokak, jel da? Uf, što je ružan. Nama je dobar. Što si došla? Htelo mi se pa šta. Ko je bio toliko blesav da ti da konja? Kad bi ti znao da jašeš, da li bi i tebi? Meni se ona sviđa. Šta kažeš? Onako. Idi po Duleka, potrči! Jel bih hteo u našu družinu? Jeste. Dobro. Primit ćemo te ako položiš ispit. Važi? Kakav? Sve što mi smislimo. Hoćeš, nećeš? Hoću. Prvo, koga priznaješ od nas da je jači od tebe? Tebi i Mišu. Mene ne priznaješ? Ja se onda ne slažem. Dosta! Prođi sa svima da se jačaš. Miša je sudija, a ja idem jer imam posla. Kakva posla? Obriši nos pa da ti kažem. Mišo, ima da bude sve pravedno. Naravski, Dulek si spreman. Jesam, Mito ti si prvi. Jedan, dva, tri! Seljači, jesi! Pile, sad si ti. Dulek, hoćeš da se odmoriš? Neću. Nije imao kad ni da se umori. Odmah je poljubio zemlju. Sad! Seljači! Jesi! Opet nije
imao vremena da se zaduva. Hoću da dane malo. Dani koliko hoćeš. Duša mu je u nosu. Mogu ja i da se ne odmaram. Kad si blat, peri se. Ti sam jači. Jezi. Dulek, ti se odmaraš? Neću. Joj, sede, pokaži se. Pa ja ne mogu da ga obuhvatim. Ko ti je kriv? Ti si kriv što si debel. Nezgodno, kako će onda da se jačate? Ja sam jači. Ili on kriv što je debel? Ne znam. A si mi pametan, Mišo. Grba je kazao da ima da bude pravedno. Jeste, Jojice, nije on kriv što je debel. A što dane, pa ja sad ne mogu da ga obuhvatim. Pa nek se nadlače. Jeste, nadlačite se. I sam jači. Nisi. Priznaj kad je jači. Neću. Mora da prizna. Tako je po pravilima, ne mora da prizna. Ali ja sam se predo svima. Ko si zero? Niko. Tomice, sad si ti na redu. Ja neću se bije, meni nije važno. Onda je Dulek jači od tebe. Ja se s nikim ne bije, meni nije važno. Nisu, ja nisam znao da ne moram da se predam. Muškarci se nikad ne predaju. Idemo kod Grbe da drži za drugi ispit, a dok se mi ne vratimo u tišeni. Eto tako naši muški. Sonja! On je čaknut. Baš sam to hteo da kažem. Pazi da nisi. Ej, a tek ovo. I to je sve zbog one spomenke. Kad vam kažem. Možda ga je urekli, zinata se otvira sutrine. Vi ste budale. Grba se zaljubio. Ma nemoj, samo momci mogu da se zaljube. Ko da ja ne znam. Znaš ti. To sad Grba muči ljubavni jadnik. Tako piše u knjigama. Šta je, daj idemo da ga pitamo šta ćemo s Dulekom. Kako je bilo? Natječao je samo Jovicu, on nije htio da prizna. Tomica nije htio da se jača. Gde sad? Na utrini, šenić, dok mi ne smislimo nešto novo. Ima da ulovi u ključu vodenu zmiju i da je meni donese. Jel ima? Ništa, smrzam. Pa šta? Ima da je uloviš, inače visiš. Meni se ne sjeća što mu se sveti, A komu se sveti? mi. Zato što je počivao fudbal. Ja to i volim. Samo nek se muči.
A sam vam pokazao? To šta, bojao si se. Tek ćemo mi tebi smisliti. Ja mislim vas da si bio pravi junak. I to mi je kunst. I devojčice love zmije. Ako to nije kunst, šta je onda? Izmisliti mu nešto teže. A šta je uradio je. Ja vidim da je Dulek već postao naš. I Miša i Tomica navijaju za njega, a Grbu baš briga za sve. Ima da bude sve pravedno. Meni se jede hladno. Što si pamet, a kome se ne jede? Ako se jede svima, nek Dulek od svoje kuće ukrade jaja, pidimo kad se ofroni. Ja, pa da je moji biju. A nek te biju. Jel biju nas? Biju. I kod kući i u školi. Svuda nas biju. Ima i tebe da biju. Ako je za isto. Ne, Onda ajde. Čekaj bre, polaz, deci. Šta misliš da ću ja sve sam da podimo? Čekaj. Evo te, na, piši. Stani, vidi ko ide! Znam šta ćemo sad. Šta? Nek Dulek trase svoj sladoled Savi u čelu. Neću, on će ne morati. To bi ja i voleo. Mi svi mrzimo Savu, ima i ti da ga mrziš. Vidi. Dulek, ako svi hoće, moraš. Zato. O, Vaso. Šta radi tatica? Ljumrukećika Savo. Ti si dobro dete. Ponos svog tatica. Jeli, a da te ja nisam možda video s onim bečarima, a? Ništa čika Savo. Pozdravi lepo tatica. Jo, pokazat ću ja vama. I vama i onim vašim roditeljima. Samo da mi padnete šaka. Ovako. I Teofreno, pređi tu. I kaže, to je zato što sam ukro jaja. Pa još toliko ima da me bije što sam tresno stavio na čika Savu. Pa još toliko što sam razbio učitelju prozor. Pa još toliko što sam podmetnuo popi nogu. Ti patina za telu ne znam. K'o sam ja neka trosa. Nek bije, ne boli. Pokaži još jedno malo se pokaži. Odavno nisam vidio tako dobre masnice. A kad će opet da te biju? Večerski kad se vratiš njive. Ja to mora da gledamo. Ja neću. Otla. Ne, ja ne volim kad nekog biju. Pazi da me nisi uplašila. Mene tražiš? Ko da nemam pametnija posla. Da se biješ po utrini? I to je pametnije nego tražiti tebe. Some jedan. Pokazao bi ja tebi da nisi žensko. A si fini, ko da nisi vuko devojčice za kosu. Kad sam bio mlađi, Šta ti je to? nije za tebe. Ako nije, kaži šta ti je. Pa mogu da ti dam ako baš hoćeš. Prvo da vidim šta je. Otvori sama pa vidi.